Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Ovo su nam alarmantni trenuci kada zaista tražimo saosećanje i solidarnost svih oni koji inače jesu tu jedni za druge, ali nekako da ih podsjetimo i podstaknemo i da možda naša priča baš danas dovede do toga da što se tiče zaliha krvi bude već danas mnogo više od onoga što imamo. Nikola, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, hvala što ste posvetili vreme vaše emisije za ovu jako bitnu temu. Svake godine u toku leta mi pravimo te letnje kampanje za dobrovoljno davalaštvo krvi. Sami ste rekli da u toku leta često ne razmišljamo o tome da li je nekome potrebna krv, a krv je potrebna tokom cele godine. I ono što je suština jeste da krv mora da čeka pacijenta, a ne pacijent krv. Tako da svi negde moramo da razmišljamo u tom smeru da je potrebno tokom cele godine kontinuirano davati krv. Kakva je trenutna situacija što se tiče zaliha krvi? Znamo da u nekom trenutku negdje je deficit sa nekim određenim krvnim grupama. Kakva je sada generalna situacija? Generalno u toku ovih meseci, jula i avgusta, nije neka preterano zadovoljavajuća situacija, ali krvi ima. To je ono što je jako bitno. Rezerve su te koje su smanjene i zato je jako bitno da redovno idemo na akcije, da svi oni koji su zdravi, koji imaju između 18 i 65 godina, da posete jednu od naših akcija, a naše akcije uvek možete naći gde se nalaze akcije davanja krvi na sajtu Crvenog krsta Beograda, a svakog radnog dana u Institutu za transfuziju krvi, u Zavodu za transfuziju krvi Zemun možete otići i dati krv. Nikola, mi smo često govorili o tome i nekako čini nam se da možda i nismo svesni jedne realnosti. Nekako, kada nema jednog leka, zameni se nekim drugim lekom. I kada se neke stvari su zamenljive, neke stvari se mogu stvoriti, krv ne može da se napravi. To je jedina stvar nekako oko koje možda nam svest nije dovoljno bistra da shvatimo da nema prosto zamene za to i da jedino čovek čoveku može pomoći. Tako je. Znamo svi koliko je nauka napredovala i da smo stigli do Marsa sa kamerama. Da se 3D napravi bubreg i da se ne znam šta se uradi. Ali krv, veštačka krv ne postoji i jedini spas za one kojima je krv potrebna, a potrebna je i za lečenje mnogih bolesti, kako za operativne zahvate, tako i za terapijske zahvate, jedini spas su dobrovoljni davaoci krvi. Negde je procentualno iznad 3% jedinica krvi. Znači, negde manje od 3% stanovništva brine od ovih ostalih 97%. Hajde da za jedan mali procenat samo podignemo i onda će biti zaista dovoljno krvi za sve. Ja znam da naš narod je veoma human i to smo pokazali i u onim majskim nesrećama gde su bili redovi ispred transfuzijskih službi. I kad god su pozivi bili ovako javni, konkretno i pojedinačne slučajevi kada su vanredne situacije, zaista svi tada nema razmišljenja. Ali nekako, mi sada govorimo o jednoj drugoj vrsti navike i onako redovnih donora u tom smislu i da je to možda važno podsjeći. Tako je. Potrebno je da konstantno imamo dovoljno količina krvi. Mi smo i naš zdravstveni sistem je bez problema izneo onu nesreću koja je bila zato što smo imali dovoljnih rezervi krvi. I to je suština cele priče. Mi ne znamo kada će se desiti neka masovna nesreća, da li saobraćajna nesreća. Koliko se iskoristi za jednu osobu jedinica krvi? Sve zavisi od povreda, ali može nekada da dođe i do 6, do 10 jedinica krvi da se troši. A koliko jedan dobrovoljni davalac, koliko on da? Jedan dobrovoljni davalac daje 450 ml krvi i to apsolutno, ono što je jako bitno da napomenemo, da apsolutno ne utiče na
naše zdravlje i na naše aktivnosti tokom dana. Tog dana samo ne moramo ništa teško da radimo, ali apsolutno možemo da nastavimo sa svojim aktivnostima. Ja sam 40 puta dao krv i svaki put sam nastavio sa svojim aktivnostima. Nisam morao da idem da odmaram. Nisam morao. Zaista nije potrebno tako nešto. I jako je bitno da znamo da se krv, odnosno zapreminski, volumenski, nadoknadi već nakon što smo mi napustili mesto na kome smo davali krv, a ostali eritrociti, leukociti i ostalo, već za nekih 20 dana se potpuno oporavi. Je li tačno, ja tako živim sa tim saznanjem, ali nikad nisam zapravo nekoga pitala da li je to stvarno tačno, da je suštinski zdravo dati krv, pogotovo muškarci i u nekom smislu fizički aktivni ljudi, da kaže da to kada se obnovi krv, da je to zdravo za svaki organizam? Pre svega je to utiče na naše mentalno zdravlje. Zato što ne postoji lepši osjećaj nego kada date deo sebe, a znate da ste tim darivanjem spasili nečiji život ili omogućili nekome da nastavi sa terapijom. I negde mislim da je to najveći benefit davanja krvi. Mi, evo i ovom kampanjom, utičemo na mlade ljude. Videli ste da su ovo deca. To sam i želela da vidimo. Dakle, mi smo pogledali spot na samom početku, to je pred vaše gostovanje, i želeli smo da u ovu priču uđemo upravo sa ovom divnom dečicom. Šta je ideja ovog spota? Ideja je, i mi to radimo godinama unazad u školskom nekom programu, ulazimo sa tim konkursom Krv život znači, gde deca prave likovne i literalne radove, ali i muzičke numere na temu dobrovoljnog davalaštva krvi. I na taj način ih negde uvodimo u celu ovu priču da je bitno biti human, a samim tim i njihovi roditelji učestvuju u celoj ovoj kampanji. Da budu primer. I videli ste da su ovde učenici muzičke škole Nevena Popović iz Vrčina. Oni imaju svoj vokalno-instrumentalni sastav Vrčinski rokeri i oni su sami ovo uradili. Mi smo im samo pomogli da to ekranizujemo i da bude u ovom formatu u kom jeste. Nikola, da li ovakve poruke stignu do naših građana? I nekako često smo navikli da nekad i neke kampanje koje su bile malo traumatičnije, kada shvatimo da svako može biti u toj koži, da u toj poziciji da sutra njemu zatreba krv. Ja volim uvek da podsjetim, nije krv samo kad je nesreća u pitanju, kada su divne stvari u pitanju, kada je rađenje novog života u pitanju, ta krv je neophodna i za bezbednost i porodilje, možda i bebe. Dakle, i u nekim najlepšim životnim trenucima i u nekim najtežim životnim trenucima. Koje su kampanje dale više odziva, ako tako mogu reći? Kada ljudi postanu svesni svojih mogućnosti upravo da nekome spasu život? Ja se nadam da će ova kampanja, gde bukvalno oni naši najmlađi članovi društva pozivaju ljude da daju krv i pozivaju na jednu radost darivanja, mislim da će ona jako dobro uticati na naše građane. Ubeđen sam u to. Već imamo jedan mali skok, ali nadam se da ćemo do kraja leta uspeti da popunimo sve rezerve i da će kampanja dati rezultate. Da li postoji mogućnost da su popunjene rezerve i da više krvi ne treba? Prosto, koliko se ona čuva dugo? Da li je nekad ima u većoj količini nego što je potrebno i ne samo onda kada govorimo o tome kada je manjak, da kažem, deficit? Ono što je takođe bitno da znaju naši građani, da kada mi damo krv, iz one kese ne ide direktno krv primaocu, već ona mora da se obradi. I iz nje se izlače komponente krvi i koriste se samo komponente za određene potrebe primaoca. Tako da od jednog onog našeg davanja čak tri osobe mogu da prime te naše komponente i ta krv može do 42 dana da se određene komponente da se čuva. Tako da nije to dan za dan, postoje posebne provere, procedure, obrade krvi pre nego što ona dođe do primaoca. Da li imate možda neku statistiku? Da li pratite koliko imate novih davaoca krvi? Pošto najčešće znamo da oni
koji daju krv, kao evo i vi ste primjer, da 40 godina to unazad radi. Dakle, to obično rade onako pojedini i ta ova grupa od 3%, ako tako možemo reći. Da li se oni menjaju, da li dolaze nova lica, da li mladi se, da kažem, usuđuju? Hajde odmah da se razumemo. Naravno da je želja da se pomogne izuzetno velika, ali moramo priznati da je često strah taj koji preovlada i koji kažu pa ja bih dao, ali stvarno ne mogu i plašim se igle i plašim se da gledam to i pašću u nesvest. Koliko strah zna da odvuče od toga da se nekome spasi život? Znam da zvuči čudno, ali prosto to je realnost. Da, postoji i ta bojazan od igle i od toga da to boli, to zaista apsolutno uopšte ne boli i potpuno ne utiče na naše zdravlje, tako da ne moraju ljudi da imaju tu kočnicu da odu, da daju krv. Ja moram da priznam da mi u srednjim školama, u četvrtim razredima srednjih škola imamo akcije i tu je odziv poprilično dobar. Mm-hmm. Imamo tih prvih davanja negde procentualno, ako uzmemo procenat, to je po par puta više nego što je bilo ranije. Tako da to je jako dobro i zadovoljavajuće. Ja sam prvi put dao isto u srednjoj školi i moram da kažem da moj motiv nije bio da spasim nekom život, već da dobijem dva dana. Da ne odgovarate i ne radite pisme. I pa da, samo pa tada sam uzeo ta dva dana i nikada više. Tako da nije ni to strašno ako vam je to prvi motiv, ali onog trenutka kada date krv, kad shvatite da ste nekome pomogli, tog trenutka će vam to biti potpuno nebitno i taj znak pažnje koji dobijete potpuno nebitno u odnosu na ono što ste uradili. Na koliko je prihvatljivo i zdravo, osnovno rečeno, davati krv? Muškarci daju na 4 meseca, a dame na 3 meseca. Što znači da bi bar 3 do 4 puta godišnje zapravo mi zapravo bili... Zapravo obrnuto, izvinjavam se. Obrnuto, dame. Da, muškarci na 3 meseca, a dame na 4 meseca. Da. 4 puta godišnje muškarci, a 3 puta dame. Devojke, tako je, žene. Ono što je još važno pomenuti, postoje procedure i sigurno sam da se to mogu se informisati upravo na sajtu. Ukoliko niste bili bolesni u nekom određenom periodu, šta rade one osobe koji piju terapije, na primjer za bolesti, ne infektivne bolesti, nego za, ne znam, dijabetes, kardiovaskularne bolesti, da li te osobe mogu biti pogodne za davanje krvi? Te osobe, nažalost, neke od tih osoba koji su hronični bolesnici ne mogu biti dobrovoljni davaoci krvi i to je negde i znak kada ste dobrovoljni davalac krvi da ste potpuno zdravi. Mm-hmm. Samo mi recite, dakle, kada neko dođe prvi put, da prosto pojasnimo i onima koji nas možda gledaju, da li se ta krv prvo daje na analizu i da se proverava da li ta krv Naravno. Je zdrava, pa ili kako to Naravno. Funkcioniš? Naravno, prvo imate da popunite jedan upitnik informativni gde vam se postave neka određena pitanja koja su standardna, onda idete na lekarski pregled. Pre toga uradite krvnu. Ako ste prvi put, uradi vam se krvna da vidite koja ste krvna grupa i onda imate lekarski pregled. Pre svakog davanja krvi se uradi lekarski pregled i ukoliko lekar ustanovi da je osoba potpuno zdrava, da je odmorna, onda tek se pristupa davanju krvi. Tako da je to sa te strane potpuno bezbedno i bezopasno za neke potencijalne nove davaoce. Mi smo govorili i svakoga leta bili su oni konvoji, autobusići koji su uzimali dakle, krv, koji su tako šetali, pa kad neko bude i u prolazu to i uradi, je li to bilo i ove godine? Ima, da. Autobusi Instituta za transfuziju krvi su i ove godine. Evo, danas je postavljen u Požeškoj ulici, danas svi građani mogu u Požeškoj ulici dati krv. Nešto novo što Crveni krst Beograda priprema, to je da ćemo u saradnji sa gradom Beogradom i Sekretarijatom za zdravstvo mi imati jedan autobus kao novo mesto prikupljanja krvi. Taj autobus smo dobili već u donaciji, ali potrebne su još neke prepravke sitne da se urade, tako da možemo da ga očekujemo, ali ja se nadam da ćete vi medijski to propratiti adekvatno. Dakle, svakog dana na sajtu Crvenog krsta naši građani se mogu informisati gde i na koji način mogu biti davaoci krvi. Da li isto tu na sajtu postoje, da kažem, neke da piše da su potrebe za određenom krvnom grupom, jer i to se dešava da prosto neka bude deficitarna, a neke da ima više? Ne moramo tim stvarima da se opterećujemo.
apsolutno koju god krvnu grupu da imate, posjetite jednu od naših akcija, dajte krv, nekome će trebati svakako. Nikola, hvala vam najlepše. Evo, hajde još jedan put nekako da poslušamo i ovu, da kažem, pesmu, ovaj poziv za davanje krvi. Nekako čini mi se da ako ostane prosto u ušima, da ako pevuši, da će ga možda i navesti da zapravo porazmisli o tome. Jer puno nas i puno naših gledalaca, sigurno sam da ima potrebu i želi, nego možda mu nije samo palo na pamet i dobro je podsjetiti ih na koji način mogu pomoći drugom, jer kao što smo rekli, u ovakvim situacijama samo čovjek čovjeku može pomoći. Za ovo ne postoji zamena i ne postoji ništa što se može napraviti da bude i slično tome. Hvala vam najlepše.